svima. Dolazim sa Fakulteta bezbednosti i želim da pozdravim sve prisutne građane, aktiviste, studente, profesore. Ja živim na Karaburmi, tako da se osjećam kao domaćin. Sad sam čula da treba da pričamo o bezbednosti kao javnom dobru. Mislila sam o pravdi, mislila sam o policijskoj brutalnosti, o državnom terorizmu. To su neke teme, čini mi se, koje su aktuelne, o kojima je potrebno da pričamo. Profesorka Biljana je spomenula slogan studenta fakulteta, biološkog fakulteta. Rekla bih da su studenti Fakulteta bezbednosti najviše istrajavali na temama slobode, pravde i bezbednosti. Bezbednost nam je osnovni uslov postojanja egzistencije. Prvo moramo da budemo bezbedni, pa onda sve ostalo i da stignemo i do obrazovanja i da stignemo i do kulture i do svih drugih potreba koje svakako imamo i koje treba ispuniti. Nešto bih o policijskoj brutalnosti. Svi smo svedoci te brutalnosti i ona se svakako može posmatrati na više nivoa, i sa pravnog, i sa političkog, i sa bezbednosnog aspekta. Ona nosi u sebi odgovornost, odnosno ako govorimo o tom političkom aspektu, političku odgovornost u smislu da su političke odluke takve da policija sprovodi tu brutalnost, odnosno sprovodi represiju. Takođe sprovodi one elemente koji su deo tog nekog miljeja autoritarnog i nekih autoritarnih trendova koji su prisutni u našoj zemlji već duže vreme. Takođe prisutna je manipulacija javnog mnjenja. Jasno nam je kako se predsednik ili neki bitni funkcioneri ove države obraćaju, na koji način nam prete ili na koji način objašnjavaju i tumače tu stvarnost koju živimo, i koriste često termine koji su neprikladni, neprimereni, netačni. Dakle, studenti se nazivaju teroristima, stranim plaćenicima, domaćim izdajnicima, i upravo iz tog razloga je važno i da govorimo o terorizmu kao temi, da razumemo jasno, koje su njegove odlike, koja su obeležja, a i koliko je prisutan taj državni terorizam kod nas. Kada govorimo o tom pravnom aspektu policijske brutalnosti, ona podrazumeva nepostojanje odgovornosti. Odgovornost je negde reč, čini mi se, koja je kod nas potpuno zapuštena, zapostavljena. Apsolutno niko ovde od onih koji su odgovorni za mnogo toga nisu odgovarali za to što su radili, a što je protivzakonito. Dalje, ne poštuju se ne samo naš ustav, zakoni, ne poštuju se i međunarodne norme koje su osnov zapravo i tog našeg nacionalnog zakonodavstva, ali isto tako nemamo transparentnost u radu državnih organa, transparentnost u radu same policije. Ako govorimo o toj brutalnosti, ona svakako mora da se rasvetli, moramo da dođemo do svih mogućih informacija o tome ko je, kada, kako i na koji način počinio nešto što je mimo zakona i što podrazumeva zloupotrebu ovlašćenja ili nadležnosti koje imaju policijski službenici. Kada govorimo o tom bezbednosnom aspektu, veoma je važno da razumemo da policija u svom radu mora da primenjuje, odnosno da poštuje određene principe, a to su i zakonitost i odgovornost, to je i nužnost, dakle da upotrebi tu silu samo onda kada mora i u meri, to je srazmerno i proporcionalno situaciju u kojoj se nalazi. I naravno potrebno je da se poštuje princip nediskriminacije. Ono čega smo mi svedoci, čega smo svesni, to je da policija na svakom koraku, pri svakom protestu, tamo gde ona treba da obezbeđuje taj protest građana, mirnih građana, studenata, aktivista, strukovnih udruženja, kogod da protestuje, oni treba da štite sve građane na tom događaju, a oni zapravo koriste situaciju da vrlo neselektivno, vrlo diskriminišući izdvajaju pojedince nad kojima vrše silu, koje hapse na jedan neprimeren i protivzakonit način, privode. U tim pritvorskim jedinicama se takođe ponašaju na vrlo nezakonit način. I sve ovo o čemu govorim
zapravo nam govori i o samim posledicama te policijske brutalnosti koja postoji, a koja podrazumeva, prvo, došli smo do jedne polarizacije društva, velike destabilizacije, došli smo do eskalacije nasilja, došli smo do ugrožavanja ljudskih prava na svakom koraku, takođe svedoci smo degradacije institucija, institucionalnih autoriteta, ako mogu tako da kažem, i sve to je na kraju dovelo do toga da gubimo poverenje ili da smo izgubili poverenje u policiju.